Jelanke, da vidim da li ti onako idu lepo uz butinu. Čisto da vidim malo koincidenciju. Ajde vidimo koliko smo visoki, ajde. Dustavi. Sad ću. Ima priču mala! Milena. O, ti ćeš mene pojesti. Ti ćeš mene da pojedeš. Čekaj, šta ti ono iza? Laže mi, živi sama sigurno se. Šta će ti dva kreveta? Ha? Šta će ti dva kreveta tu? Imam jedan. Nije, ima dole i gore. Ne, ima samo jedan. Milena, izvini, Ratkoslava. Izvini, molim te. Izvini, molim te. Jedan. Ovo su dva kreveta, ispod i gore ima. To nisu dve kreveta!